I gdje ste braćo, evo nas ponovo u Vlogmasu broju 14. Tako je. Tako da braćo, sad idemo malo do kafića, da pijemo nešto. I tako, brate, snimat ćemo poslije. Brate, dodemo neko drugo mjesto, malo se šetamo, možda idemo u Budu Nerestice. Malo se vozimo, braće, bit će vlog iz kola i tako ljudi, znači... Tako da idemo na neku vruću kafu, jer stvarno hladno. Znate kako hladno, evo pada snijeg kako vidite. Tamo na planini čak, da se vidi. Slobodno zamijelo. Evo, vidi se. Gledajte kakav snijeg, braće. Sad pada i ovdje, ali sitno ono, tako da... Nije toliko da se vidi ovdje baš. Zato što je više kišovito i onda jebi ga, tako ispalo se. Tako da ljudi, idemo sada pijemo jednu kafu, nešto... Brate, mi smo naručili mikrofon, ali šta ako sutra dođe, ja sam, brate, u BG. Šta smo, bolje da to je tvoje ime da smo... Pa ne, oni će možda da... Pa ne... Stavio pošti, a teško je pošti. Teško je pošti, možda stavio pošti, ne znam. Pa ću im kažem ako zovu da ostavim u pošti, pošto sam ja... Kao on je tu i... Tako da evo, ulazimo u kafić, pa moramo isključimo. I onda vam se javljamo malo kasnije, tako da vidimo se poslije. I evo ljudi, sad smo malo Požarevcu, nismo malo snimali kad smo bili u kafiću jer bila muzika ovo ono i... Pozdrav svima. Evo, i da vas pozdravlja moj drug. Pozdrav. Cima. Za sve fanove. Sve fanove. Kafe Zala. I da, tako sad, bili smo da jedemo nešto, da pijemo, u Požarevcu isto. I sad idemo kuća, da vraćamo se i tako znači. Tako da nema ništa, da uopšte nema snega i jebi ga što da reći. Nema se snega uopšte. Slabo, ovdje više kiša pala. Ovdje više kiša, pa jučer pala kiša. Jebi ga ljudi. Evo već Bula pogađa. Bula, šta ima da mu kažeš? Kaži nešto. Evo tu je i Srđa. Idi bre u kurac. Ajde, uđite u kola, deco. Budite mirni. Budite mirni. Tako da ljudi, čujemo se malo kasnije i vidimo. Evo ljudi, vraćamo se kući, braćo, nema ništa ovdje od mene. Stvarno nema ljudi, nema ništa. Se kaže, ajde u Požarec, jebo ga Požarec, seo sam napolje, brate, smrzio sam da... Ali ovdje nema snega, hladno je, jebi ga, tako da ne znam. Neki? A selo pored Požarevca, znači puno sneg 20 cm, pa nema ja ne znam. 100% sneg. Kaži. Jebote kurac, napraje onaj snimak od juče, okej, ali znaš kako loše se čuje? Čuje se, a loše? Loše se čuje, majke. Mora da nabavimo... Mora nabavite nešto, majke. A primetio sam ja i onaj danas isto, znaš. Znaš kako stvar, ne razumeš šta se priča. Aha. Da pojačam ton onda. Ne znam, moramo vidjeti, kupit ćemo ljudi uskoro, naručili smo već mikrofon, tako da treba da nas stigne za par dana. Ako ne sutra, onda nam stiže tamo u sredu učice. Ja ako stigne sutra kući nisam, neću da ga uzmem. Ja sam u BG sutra. Neko ostave negdje. Nećemo da nam ostave tamo negdje u poštu, pa ćemo pokupiti poslove. A kojom poštom dolazi? Pa ne znam još ništa, oni rekli kao da će nas zovu u vezi toga. Ali još nisu nazvali, tako da ne znam. A mi smo naručili prekjuče, tako da... Ne, treba mikrofon očigledno. Kad se dera drvo, to se lepo čuje. Pa da, ali samo tako treba se dereš. Ali samo to, mora da se dereš da bi se čuo. Ništa ljudi, nabavit ćemo se, mi se izvinjavamo malo. Dok nemamo mikrofon, jebi ga, amateri smo još. Ali bit će bolje, verujte. Gledaj tamo gore što tvorim. Ljudi, dajte Dekiju 40.000 subscribera do kraja mjeseca. I Srđa ide u kafe Zale. Ja na 20.000 idem u kafe Zale, samo skupite 20.000 lajka za Šmeka i imate kafe Zale. Evo, ste čuli ljudi, 20.000 lajkova. 20.000! I ide Srki u kafe Zale. Tako da braću, pišite u komentare da li ste za to. Tako. Bićemo dobro tamo, na mjesec dana što vam fali. Snijemo tamo svaki dan se kafe Zale. Ako želite, da. Ako želite, samo stavite like. To je to. Vidimo se malo kasnije. Evo ljudi, sad nam je stigao mikrofon, kao što vidite, mini mikrofon, samo što nam je sad problem, ne znam kako da ga stavimo na kameri, da ga priključimo. Ali će se snađemo neko, tako da evo, Rode mikrofon, mnogo dobro, brate. I ne znam koliko, sve miljene, tako da, braće, bit će kvalitet ekstra. Čujemo se kasnije. Tako da ljudi, uzeli smo mikrofon kao što sam rekao, ali samo problem pošto ne možemo da ga prikačemo sa 3.5, nego moramo sa 3.5 na HDMI da se prikače u kameri.
Jedno smo naučiti deo, valjda će nam stigne u petak, nemam pojma, tako da ljudi, ovim putem se odavljujemo od ovog vlogmasa, vlogmas 14, tako da ostavite like, share, subscribe da stignemo u tih 40k i vidimo se i pozdrav.